danas sam ti ja izgubila nokat. Na ove ovdje nokte imam nokat, na ove nemam. Neću ja da idem kod pedikira, manikira, ja kad uvijek odem tamo, oni me nešto secnu i ja uvijek imam neke zavoje, znaš, idem tamo. Sad, što sam radila? Ja sam nabavila lepak. Ovo je lepak za nokte. I vidi šta ću da uradim sad. Malo odšmirglam, tako se kaže. Odšmirglam ti ja. Ovo je moj nokat, mi malo lepka ovdje. Ovako, samo malo, znaš tako. Ovako. Malo držim nekoliko sekundi. Da taj lepak uradi to što treba. I eto ga. Super, imam nokte. Sve ok. Ok, čao, pa se vidimo. Ćao, čao.